Zdravo i dobrodošla u podcast o ljubavi sa Jovanom. Ovdje ćemo pričati o tome kako da kreiramo život i ljubav po ličnoj meri, a ne tuđim očekivanjima, i kako da živimo svakodnevni život i odnose koji će nam biti vetar u leđa, a ne kamen spoticanja. Ja sam Jovana Tošković i verujem da je svako od nas kreator svoje realnosti, kreator svoje sudbine. Ovdje sam da podržim žene u oslobađanju onoga što nije njihovo, u osnaživanju u tome da budu sebi najbolji prijatelj i da dozvole i kreiraju ljubav kakvu zapravo zaslužuju da žive. Neka ti ova podcast epizoda služi za tvoje najveće dobro. Idemo odmah na današnju temu. Danas pričamo o tome šta je najbitnije za tvoju ljubavnu realnost, šta je najbitnije za tvoj život generalno, dakle šta je temelj tvog života i šta nikako ne bi trebalo da preskačeš ako zaista hoćeš pravu promenu u ljubavi. Spremila sam i par ključnih pitanja koje će ti biti jako korisna. Ono što je temelj tvog života, perspektive, životnog i svakodnevnog iskustva jeste slika koju imaš o sebi. Tvoj self-koncept, tačnije ono kako sebe vidiš i doživljavaš i ono kako vidiš i doživljavaš i sam život i ljude generalno. Tvoje definicije i uverenja koje imaš kreiraju tvoje stanje iz kog ti zatim postupaš i donosiš odluke, a samim tim imaš rezultate tih odluka i to je zapravo tvoj život. Samo je pitanje da li ti se ti rezultati sviđaju ili ti se ne sviđaju. Pošto se bavim partnerskim odnosima, pričat ću iz aspekta ljubavi, ali sve ovo o čemu pričamo danas možeš da primeniš na bilo koji aspekt koji želiš da menjaš, kojim nisi zadovoljna, u kom želiš da ideš na veći nivo. Kada želiš da menjaš nešto u svom ljubavnom životu, bilo da je to da izađeš iz odnosa, da promeniš dinamiku postojećeg odnosa već, ili da ti se desi nešto potpuno drugačije, nešto potpuno novo, ono što prvo treba da osvestiš i proveriš sa sobom jeste odgovor na sledeće pitanje. Koje su mene uverenja dovela do toga da sada živim ovo što živim? U šta ja moram da verujem da je istina kada pristajem na određene stvari? U šta izgleda verujem kada pristajem na određene ljude, na određenu dinamiku odnosa? I koju ulogu ja imam u svemu tome? Ono što mi nazivamo sudbinom su zapravo naši šabloni, uverenja i teme koje čekaju da budu viđene. Od nekih ćemo hteti da se oslobodimo, neke ćemo hteti da zadržimo, neke ćemo da unapredimo, korigujemo, promenimo, u skladu sa onim što želimo da živimo i u skladu sa našim vrednostima. Pogledaj svoj trenutni ljubavni život. U odnosu na to kakav odnos trenutno živiš ili šta god da se dešava u tvom ljubavnom aspektu, koja tvoja dosadašnja uverenja su doprinela tome da živiš realnost kakvu živiš? Ovo te pitam jer ovaj posao radim već godinama i fascinantno mi je iznova to kako često nismo svesni svojih pravih uverenja i definicija koje imamo, dok ne počnemo zaista sa sobom da se pitamo i da hvatamo svoj unutrašnji govor, monologe, usputne priče sa drugaricama i tako dalje. Ono što mi se najčešće dešava, što sam svakako i ja apsolutno bila ranije i razmišljala na taj način, tačnije nisam bila svesna svog nesvesnog, dešava se vrlo često to da kada pitam svoje klijentkinje koja je tvoja definicija ljubavi i partnerskog odnosa, da uvek počnu sa velelepnim stvarima, sa velelepnim mislima, kao što bi mi, sigurno sam, evo i sada da si ti sa mnom u nekoj interakciji, 1 na 1, da bi mi isto ti to rekla, ali to je svakako ono što ti svesno misliš. E sada, u čemu je razlika i šta u stvari hoću da ti kažem? Svašta mi mislimo na svesnom nivou, ali nesvesno je ono što nas vozi kroz život dok ga ne osvestimo i dok ne počnemo svesno da utičemo na svoje nesvesno i da pričamo drugu priču koju zapravo želimo da živimo, a ne da uporno ponavljamo svoja ista ponašanja i samim tim iste izbore i onda se pitamo šta nije u redu. A definicija ludila jeste da
iznova i iznova konstantno radimo iste stvari na isti način, a da očekujemo drugačiji rezultat. Zato je mnogo važno da širimo svoju svest, da se bavimo sobom u tom smislu i da zaista imamo jedan pristup sebi, svom unutrašnjem svetu koji je onako i analitičan, ali ono što je mnogo važno jeste da po pitanju svega toga budemo jako radoznali. Nedavno se desilo to da sam izašla iz jednog odnosa koji mi je bio značajan i donela sam tu odluku apsolutno u skladu sa sobom. Jednostavno osjetila sam da sam prevazišla taj odnos i da ga više ne želim. Međutim, danima sam se nakon te odluke svađala na neki način, raspravljala sa tom osobom u svojoj glavi. I onda sećam se kako sam osvestila to i rekla sebi naglas. U tom trenutku sam bila sama kod kuće. Legendo, ti se svađaš sama sa sobom. Tvoj ego se svađa sa tvojom odlukom koja ti je opet na neki način izlazak iz zone komfora. Ovo ti govorim zato što mi je važno da pričam o ovim stvarima i da sve žene koje dođu do mene, do mog profila, do mog kanala, osveste koliko su one glavne za svoj život i za svoju realnost. Kako god nekad izgledalo da se ne pitamo mnogo. A veruj mi da se pitamo mnogo više nego što smo u stanju da to razumemo, jer nezavisno od okolnosti, moj odgovor na bilo koju okolnost zavisi isključivo od mene. Sada ovdje samo da naglasim, ne mislim na reakciju, nego na odgovor. Jer kako mi zaista možemo da znamo da je došlo do promene? Onda kada na istu ili sličnu situaciju ti odgovoriš drugačije. A da bi to mogla, važno je da se pitaš sa sobom i da preispituješ svoje definicije i uverenja. A to uvek uradimo tako što se pitamo zapravo prava pitanja. Jer prava pitanja će tvoj mozak da usmeravaju u onom smeru koji ti je koristan i koji će da širi tvoju svest. Tačnije, sve manje ćeš živeti po automatizmu, a sve više ćeš živeti svesno. I to je onda tako uzbudljiv život. I to je nešto što mi je zaista iznova zabavno, jer i onda kada se u 3D realnosti ništa na izgled specijalno ne dešava, u tebi se uvek nešto dešava. I onda samim tim počnu promene iz spolja. Nudim ti ovu perspektivu kada je odnos koji imaš sa sobom u pitanju, jer to ti je temelj za sve. Za svaki drugi odnos koji imaš i koji ćeš ikada imati i također za svaki životni aspekt. Sve kreće od odnosa koji imaš sa sobom. I upravo je taj moment bio kad sam sebi rekla, Legendo, ti se svađaš sama sa sobom sve vreme, u svojoj glavi nema tamo nikog drugog. To je upravo bio moment kada sam stvarno, evo ovako počela i iskreno da se smijem sama sa sobom i kada sam shvatila, ok, prosto zaista je vreme kada sam odluku i donala da pustim neke stvari, da prihvatim određene stvari, da prihvatim situaciju i da budem radoznala po pitanju toga sledećeg šta će se u mom životu dešavati i to i jeste bilo tako. Međutim, ti trenuci spoznaje i trenuci i te neke vrste samoanalize uz širenje svesti, uz to da smo zaista otvoreni za neke nove uvide, da smo otvoreni za sopstvenu promjenu perspektive i fleksibilni u tome, to je nešto što donosi zaista onako jedan gotovo svakodnevnu dobrobit i zaista svakodnevni jedan blagoslov, jer to je zaista jako interesantan način života i to je ono što ti želim. Želim ti da se zaista zainteresuješ za sebe. Kao što te zanima neko kada ti se svidi i kada se zaljubiš, tako treba i sebi da pristupiš, da vidiš šta se krije u tvom unutrašnjem svetu. Jer naš unutrašnji svet je nešto zaista onako fascinantno i vrlo je interesantan. Nedavno me jedna žena baš pitala čega te je najviše strah i bilo je zanimljivo to da je prva reč koja mi je pala na pamet to jest ne samo prva nego jedino što mi je palo na pamet jeste bilo sebe. Jer kada upoznamo sebe, shvatimo da ima mnogo različitih verzija nas i neki moji stari identiteti su bili prilično opasni, jako poročni, jako destruktivni i oni su na neki način uvek tu, samo više nisu za volanom, nego su na zadnjem sedištu vezani, jer više ne dozvoljavam da mi automatizam upravlja životom, već za volanom da bude svesni deo mene, prisutan, intuitivan, koji uvek zna šta je sledeći korak, koji je u dosluhu, da tako kažem, sa višim ja koje svako od nas ima.
Međutim, ti stariji identiteti također su nekada i korisni. Kada to procenim, uzmem onoliko koliko mi treba, jer nije baš sve za bacanje. Ali to gledam da radim svesno i u najvećem procentu to jeste tako. Mada naravno uvek imamo prostora za razvoj i napredak i to jeste najbolja vest, jer u suprotnom bilo bi nam jako dosadno. I ono što želim da ti kažem kroz ovaj neki moj lični primjer jeste da je odnos koji imaš sa sobom nešto jako zanimljivo i transformativno i da kada tome pristupiš na pravi način, to jest kada sebi pristupiš na pravi način, to ti postane najzabavniji i najljubavniji način života. I ovo ti ne govorim samo iz teorije ili iz neke knjige, nego ti pričam iz ličnog iskustva koje već godinama živim i iz prakse koju već godinama imam i vidim šta to donosi i drugim ženama. Da sumiram ovu našu današnju priču, ljubav i partnerski odnos počinju od tebe. Od tvojih pretpostavki, od tvojih uverenja koje imaš o tome šta je ljubav, koja je tvoja uloga u partnerskom odnosu, kako ti želiš da se osjećaš pored onoga koga biraš, kakav način života želiš da vodiš. I jako važno, koja verzija sebe biraš i želiš da budeš. Pre nego što počneš da odgovaraš sebi na ovakva pitanja koje se odnose na tvoje želje i vizije, proveri sa sobom prvo kakav je tvoj svakodnevni unutrašnji govor. To je ono što smo pričale na početku današnjeg podcasta. Dakle, na koji način pričaš o ljubavi i muškarcima sa svojim drugaricama, na primjer. I također kada si sama sa sobom. I tu ćeš dobiti trenutnu istinu koju ćeš osvestiti. I onda, kada je vidiš i pogledaš u nju, prihvatiš da je sada takva kakva jeste zbog tvog odrastanja i dosadašnjih iskustava, možeš tek tada si u poziciji u stvari da kažeš ok, to je bilo tako do sada, ali ja više ne želim da živim tu priču. Ja više ne želim da ponavljam iznova ta svoja iskustva. Jednostavno sam ih prerasla. Želim nešto drugačije. Želim nešto novo. Želim ono što je više u skladu sa ovom verzijom mene ili sa verzijom mene koja želim da postanem. I daj sebi vremena da dođeš do pravih odgovora, jer to ti je temelj i korak koji ne treba da zaobiđeš, jer tu su ti svi izazovi koje imaš u tvojim uverenjima i definicijama, ali tu su i rešenja. Želim ti da budeš prisutna sa sobom i da posmatraš lični razvoj kroz zabavnu perspektivu, jer ovo je tvoj život, tvoje iskustvo i tvoja realnost. Zašto ne bi bilo zabavno? Zašto ne bi bilo magično i zašto ne bi bilo ljubavno? Sve kreće od tebe i od odnosa koji ti imaš prema sebi, pa zatim naravno i prema drugima. Za kraj imam da ti ponudim moj program Moć žene. On je program za sve žene koje žele da odnos sa sobom podignu na nov nivo, da od kritičara postanu sebi prijatelj i da promene svoju ljubavnu realnost. Ukoliko se pronalaziš u toj priči, ukoliko je to ono što želiš za sebe, ovaj program će ti u tome biti apsolutno zvezda vodilja. Pošto mi je stalo do svake saradnje, moj princip jeste da se upoznamo prvo na besplatnoj konsultaciji, koja traje tako do 15 minuta maksimum, koja ima za cilj prosto da procenimo da li smo meč za saradnju. Nakon što čujemo tebe šta želiš da postigneš, otvoreno ti kažem da li su teme kojima se bavim baš one koje tebi trebaju i da li možeš da dobiješ te rezultate koje ti želiš, i ukoliko jesu, predstavim ti program Moć žene koji sam sada spomenula i potencijalno se dogovorimo za saradnju. Možeš da me nađeš na Instagramu, link je u opisu podcasta, ili mi piši slobodno na mail koji je također u opisu videa. Šaljem ti ljubav i zagrljaj, a mi se slušamo u sljedećoj epizodi. Ćao!